Da, negujemo srpski jezik, akcija koja je dobila svoje proširenje na nivo Republike i ne samo da treba da negujemo naše izražavanje, naše pisanje, naš jezik, već moramo da negujemo naše različitosti, da poštujemo i da, dakle, negujemo sve ono dobro u sebi, ali i ljudima oko nas. U nastavku emisije za Beograd govorimo, upravo možemo reći, o ovoj temi. Dakle, Centar za stare decu, za brigu o starima, deci i osobama sa invaliditetom. Kako su oni proveli prethodne mesece, šta se učinilo i šta nameravaju da učine u narednoj godini, reći će nam direktorka, odnosno vede direktorka ovog centra, gospođa Milka Milovanović-Minić. Dobrodošli. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Pre svega, dakle, jesmo li to negde uvek, kako da kažem, kao okosnicu razgovora nametne se prosto, dakle, i postavimo u emisiji za Beograd i u našim susretima, jesmo li postali tolerantniji, jesmo li bolje ljudi, jer to nekako se čini kao jedina naša životna misija koja postoji. Upravo tako, odmah, kako ste napomenuli, reč tolerancija, ja sam se setila divne tribine koje smo organizovali 16. novembra u povodu Međunarodnog dana tolerancije. Tolerancija u kriznim situacijama. Ono što je mene posebno obradovalo jeste što smo uspeli da okupimo na tribini mlade, stare sugrađane, osobe sa invaliditetom i to je upravo ta energija koja se našla na jednom mestu gde smo zajedno razumeli potrebe, razumeli situacije. Biti tolerantan je veoma važno, posebno prema osobama koje jesu iz reda ranjivih grupa naših sugrađana, a to su nam svakako deca, osobe sa invaliditetom i stari sugrađani. Na tribini su govorili eminentni stručnjaci koji se bave i osobama sa invaliditetom, roditelji osoba sa invaliditetom, oni koji se bave starima, mladi iz škole, recimo farmaceutsko-fizioterapeutska škola koja je dobila nagradu za volonterizam, odnosno učenici škole su dobili nagradu za volonterizam. Te volonterske akcije su sprovodili u ustanovi za decu i mlade Sremčica u prethodnoj godini i zato su bili nagrađeni. Ono što nam je bila želja jeste da oni lično razmene iskustvo sa učenicima novobeogradskih škola kojih je zaista, zaista bilo puno i odziv je bio sjajan. I mislim da smo negde tu reč tolerancija demistifikovali. Biti tolerantan znači razumeti. Da, potrebe drugih. Pre svega razumeti. Svakako. Evo, dakle, u prvom delu emisije, u drugom također govorili smo o deci, govorili smo o njihovim potrebama. Nekako od malena smo učeni, evo prethodna gošća je govorila o tome da predstavljamo život nešto lepšim nego što jeste. Da nas bude sramota da kažemo da imamo određene poteškoće, a da u ovom slučaju, dakle, na primjer, starije osobe ne govore o tome koliko im je teško jer je sramota to reći, ili pak da deca sa nekim većim potrebama ne kažu da zapravo i da ne dobiju podršku kakva im je bitna. Tako je, zato moramo da razgovaramo. Sve ono što je centar radio u prethodnom periodu, sve aktivnosti bile su usmerene na okupljanje oko značajnih tema. Koliko je to teško, Milka? Čitavu tu misiju sprovoditi. Moram priznati, nije lako. Morate neprestano da motivišete ljude. Morate ličnim primjerom. Tu nema stajanja, ali kad ja vidim koliko su oni zadovoljni, koliko se lepih tema otvori, koliko dobre energije se razmeni i koliko se ljudi bolje upoznaju i kada svaki put posle takve jedne tribine, takvog razgovora, osetim da smo korak bliže ka rešavanju nekih problema ili prosto ka stvaranju nužnih preduslova u lokalnoj zajednici da se ti problemi rešavaju, onda sam i ja nekako hrabrija i imam i ja ličnu dodatnu motivaciju, onda mogu da motivišem i drugi. A koliko je teško vama lično biti na čelu ovakve ustanove i raditi sa ljudima i, dakle, uvek imati tu dozu i optimizma i znamo da je najteže, to nije fraza, ali jeste najteže raditi sa ljudima i kada morate da motivišete i kada morate da se suočite sa nečim što vam se ne sviđa preko puta, a morate prevesti na ovu stranu tolerancije. Tačno, tačno, nije lako, ali je privilegija naći se u situaciji kada jednom ljudskom biću preko puta koje nema nadu da će mu sutra doći svanuti lepše, sretnije, bezbednije jutro, pružite tu nadu, kroz razgovor otvorite neke druge perspektive ili prosto saslušate to što ima da kaže, pa u tome što vam kaže ta osoba dok govori već pronalazi svoj put da izađe iz problema i već je lakše. I već je malo drugačije ugao gledanja.
To su načini, prosto tu nema čarobnog štapića. To ili nosite u sebi ili ne nosite. Prosto hoću da kažem, kreativnost je tu veoma važna. Do kreativnosti se ne stiže ni jednim prevoznim sredstvom. To morate kroz rizik. Kroz rizik da se upustite u neke teme, u neke razgovore koje vam se čine možda zabranjenim ili gdje vas čeka neka opasnost ili se možda tamo nećete snaći, morate da rizikujete. Usuditi se. Treba se usuditi i veoma, veoma je važno istrajati u toj svojoj misiji. Veoma je važno i biti strpljiv slušalac, posebno kada su u pitanju deca, osobe sa invaliditetom i naši stariji sugrađani. Kakve su želje za narednu 2017. godinu kada je u pitanju centar, kada je u pitanju napredak i u radu sa ovim kategorijama stanovništva? Pa evo, vrlo konkretno ću odgovoriti. Mi smo se u prethodnih pola godine trudili da detektujemo potrebe, da razumemo potrebe, prepoznamo korisničke grupe, da vidimo šta je sve to sa čime se suočavamo u tom, da kažem, svakodnevnom radu kada su u pitanju ove kategorije ranjive kategorije građana. Negde je bio cilj učiniti ih vidljivim jer to osigurava i negde njihov izlazak iz te spirale i usamljenosti, isključenosti, diskriminacije, nezaposlenosti, nevidljivosti. To su stvari koje smo postigli. U međuvremenu renoviraju se prostori 3 mesne zajednice, o tome smo ranije govorili. Naravno, ti procesi ne idu uvek onim tempom kojim želimo. Prostori će biti renovirani, nadam se, već krajem januara da ćemo moći da u njih i uđemo. To su prostori mesne zajednice Gazela, Stari aerodrom i Dunavski kej, gde ćemo onda kroz ove prepoznate potrebe, kroz kraju akumulaciju dobrih ideja koje su nam udruženja osoba s invaliditetom ponudila, moći da ih tamo uvedemo, da oni unaprede svoj rad u jednom zaista novom, oplemenjenom prostoru. Njime jeste bio najveći problem prostor. To je stavka koja je najskuplja. Oni to moraju da plaćaju. U ovom slučaju neće morati da finansiraju prostor. Znači, opština Novi Beograd je pokrovitelj i zaista izlazi u susret ovoj potrebi naših sugrađana. Tako da mislim da nas čekaju lepe stvari i da smo stvorili te nužne preduslove za ispunjenje projekata o kojima smo i ranije pričali. Šta da za sam kraj ovog razgovora poželimo Beograđanima i ljudima koji nas gledaju, dakle, pa i deci i kategorijama starijeg stanovništva, kakvi da budu u narednoj godini kada je u pitanju humanost, tolerancija? Budimo promjena koju želimo da vidimo oko sebe. Promenimo se na bolje. Budimo dobri, budimo tolerantni, slušajmo malo više jedni druge, budimo strpljivi. 2016. godinu je obeležio niz nesretnih slučajeva, nasilja, gubitka života. Mislim da svi zajedno treba da učinimo sve što je u našoj moći da prevaziđemo i promenimo tu sliku, da izbjegavamo konflikte, da se jedni drugima radujemo. Nije sve u novcu, teško jeste, ali ima nečega u tome da probudimo tu iskricu dobrote jedni u drugima. Najčešće je taj okidač oko nas. Dopustimo da se okidač desi, da se ta iskra desi, budimo bolji u 2017. godini. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Vidimo se i u narednoj godini i obaveštavamo Beograđane o svemu onome što centar radi. Hvala. Hvala vam.